sa njima ne treba razgovarati. Oni ne poštuju ništa, našu tradiciju, kulturu, običaje. Ja shvatam da mi svi želimo biti moderni i popularni, ali ne po cenu da se izgubi ono naše. Muzika, srce, radost i navike. Čak su se usudili da dovedu u pitanje čast i uvrijeđe naše dade, proročice. Ih, koliko je ona ljubavi spasila, loših planova, osujetila. Na dadu ne damo! Ne damo, ne! Brz sam udarcu kad neko pokrene na to. Ali te nije lako pokrenuti u borbi. Pokrenut će me kakav Montagijev pas. Pokrenuti se znači krenuti neko. A biti hrabar znači stajati na megdanu. Pa zato ako kreneš, može značiti da bežiš. Ma spreman sam borbu s tim Indijancima uvek, znači u ladima. Dobro. Onda idemo da ih nađemo, pa ćemo vidjeti šta imaju da kažu. Idemo, ali postaramo se zakon mu na našoj strani, neka oni počnu. Namrštit ću se kad prođemo pored njih, pa neka shvataj kako im volje. Ne, već ako smijeju, ja ću im pokazati šipak. I to će, ako trpe, biti samota za njih, a ja neću biti u kazni. Daj, šta si hrabar. Eloj, ajmo. Kome ti to pokazuješ šipak? Ej, šipak! Koliko ti imaš godina? Gdje ti živiš? Ja pokazujem šipuk, bravo uspješ, šta ti imaš s tim? Pokazuješ li ga meni? Je li zakon naše strane da kažem da? Ma kakav zakon za šipak? Skloni to i mene je već sramota. Znam da vi tatim sinovi poštujete zakon i tradiciju, ali smešno. Ne, ne pokazujem tebi, kome ti ne smešno? Stanite! Pa šta to radite? Razvojte se budale, ne znam ti šta ću. Dođi meni ako smiješ! Ne padam na provokacije, ja samo održavam mir! Napadaš mlađe, tako čuvaš mir! Dođi meni kukavice! Kakva je ova gužva? Ženo, daj mi prut! Nemoj, smiri se! Deco, ajte kući! Brzo kući! Dado! Šta je ovo? Vidiš ja neke probleme, jutro sam se kato otvarala! Deco, ajte kući, ajte! Bemboli, usimne, dođi! Reci mi, jesi li bio tu kada je sve to počelo? Ništa nisam čuo, ništa nisam video. Joj, crni si! A reci mi bar ti, Romanca, jesi li videla Romea? Sapre nego sunce, se božansko pomolilo kroz prozor zlačani na istoku, izađoh nešto setna u šetnju i u gaju Jagorovu, u dani čas da im nađe od vašeg sina, brata svoga. Ma šta to pričaš? Pa reci ti meni, gde je on sad? Jel sve u redu da nije bolest? Često jutrom viđan kako tamo suzama rosnu zore povećava, dodajući svojim uzacima, oblacima nove oblace. O, šta li imam, te tužni sin mi beži od svetlosti kući, zaključao si sam u svoji sobi. Ma šta je sa vama? Znali nekog ti Romeo? Romeo! Romeo! Priča o Romeu i Juliji je sve vremena, može se prebaciti u svako vreme, priča o tome da ljubav pobeđuje. Pred samu premijeru razgovaramo sa učenicima osnovne škole Milan Ilić Čiča koji su predstavu pripremili zajedno sa svojim nastavnicama. Pa priču o Romeu i Juliji znamo, o čemu se radi, kako se završava, po čemu se ova priča razlikuje od one prave, pitamo i glavnog glumca ulozi Rome, a kako se zoveš? Mihajlo Dobanić. Pa predstava se ovde završava da ljubav na kraju uvek pobeđuje, ali nekadašnja svima poznata priča ili kako već, su glavni likovi na kraju umreli. Reci mi koliko dugo ste spremali predstavu i po čemu je ona specifična? Donosite nam jednu zanimljivu priču o kulturi i jeziku Roma. Pa 3 mjeseca smo spremali. Koliko je tebi bilo da uđeš, teško da uđeš u lik, jer ovoj predstavi ti nisi samo Romeo, već si po nacionalnosti i Rom? Nije mi toliko bilo teško. Kakva je bila ekipa, koliko je bilo zabavno, koliko je naporno raditi, koliko ti je bio dug tekst? Previše dug, ali uz trud i rad može se sa nauči. A druženje mi je bilo fantastično. Da postoji trema sad pred predstavu? Malo. A ko dolazi da te gleda? Roditelji. Plemeniti oče, znaš li uzrok taj? Niti znam, niti mogu njega da doznam. Jesi li ikad iskušao ti? Ja i mnogi moji prijatelji, ali on je jedini savjetnik svog srca. Evo ga, molim vas, sklonite se sada, a ja ću doznati uzrok toga jada. Gde si, brate? Kako je? Evo. Šta je? U ljubavi si? Van. Da,
ljubavi? Pa milost je ona koju voli. Reci mi, brate, koju voliš? Pa pogodila sam da si zaljubljen. Dobar si strelac, najlepa je ona koju voli. Lepa meta se, brate, pogodi najbrže. Neću ti kažem, ne mogu. Znam kome moraš reći. Dođi! Bato, me kucio! Govori, mami, ostavite me na miru. Ja ni telefon nemam. Muzika me ne zanima. Vaše grupiranje me ne zanima. Samo ona. Hoću budem sam, samoća mi moja voda. A ne, hejter, morat ćeš sa nama na doček. Ako tada ne nađeš devojku, nikad nećeš. I prestani da dramiš, smiri se. Ti si zaljubljen, pozajmi od Amora krila, pa se vini van običnu skoku. Suviše me teško rani njegova strela da bih mogao uzleteti. Smiri se, bako, ljubav će biti lepa. Ljubav nežna. Ona je pregruba, presirova, odveć osi ona bode kod trn. Ako je ljubav gruba, budi i ti prema ljubavi grub. Ali ja opet neću moći zaboraviti na nju. O, pa mili bato, ti se baš zaljubio. Reci mi ko je, reci. Ajde, bato, reci, pa se spremamo za žur. Moram ti reći, ne želim da idem. Ne, hoću samo poljubim svoju Rozalinu i neću sa tobom o tome. Reći ću svojim sestricama. A, Rozalina i bato, neću nijako od onih na žurku. Ma neću ja slušam onu njihovu muziku iz preistorije. Smiri se, mali. Ima da ideš, rekao je tata. E, pazi, pazi, Grunog Farisa. On je još gori od naše gome, on bi da se ženi. Vidi ga, vidi. E da mi umreš ako nije došao da prosi onu u obražin. Pa zar će pre tebe ovu ljubavi biti? Čuti, slušaj. Gde su li do sada? Da li će se uopće pojaviti? A, gospodine! Dobar večer. Dobar večer. Gospodine, šta vi mislite o mojoj... Prosti. Kao što rekao, moja kćer je još uvek tuđa za sve. Još uvek nije napunila 14 godina. Pa eto, vreme. I mlađe nisu. Prerano udate, prerano su stare. Ali mi priđite, Farise, pa neka zavoli vas. Moja volja će da čeka, a njen izbor će biti blagoslov moj. Čekaj, čoveče, ja bih prvo popričala sa njom. Dado, dođi vamo, Dado! Šta je bilo, baš sam u nekom poslu sada. Gde je Julija? Hoće ovaj da je prosi. Možda je i udano dok je vreme. Treba da ostane u sedelica, ne daj Bože. Ili da završi sa nekim od onih izdajnika. Pa mila moja, ona će u Đurđevanu tek 14 uzeti. Kakva crna usedelica, daj ne zamajavaj. Ja svoju Juliju ne dam. Mada i neka izađe sama, probere sama, upozna nekoga. Pa nova godina je, neka uživa bar da Đurđevan. Ja našla kog da pitam. Gde je Julija? Reci mi gde je. Julija! A kod kuće, idemo tamo. Julija! U ulozi Julije je učenica 6. razreda, kako se zoveš? Milena Perić. Milena, kostim je tu, tekst pretpostavljam naučen do savršenstva. Da li je bilo teško izneti ovu glavnu ulogu? Pa, jeste, malo je bilo teže da sve to naučim i uvežbam, ali uspela sam nekako. Čini se, predstava je prilagođena današnjem vremenu, ali ima još jednu zanimljivu tematiku, odnosi se i na kulturu, jezik Roma, vidimo i tvoj kostim je upravo u skladu sa temom. Da, tako je. Dakle, predstava je malo savremenija, prilagođena je našem, kako da kažem, uzrastu, našem dobu, ali opet je očuvana, kako da kažem, u predstavi ta neka kultura Roma. I za razliku od pravog komada Romeo i Julija, vaš se završava srećno? Da, završava se srećno, kraj. Kaži mi, svi su složni u tome da je bilo zanimljivo raditi na komadu, šta ti kažeš? Da, bilo je stvarno zanimljivo i ovdje sam istekla i neke nove prijatelje i bilo je stvarno super. Inače, gluma možda neki hobi ili buduće zanimanje, šta ti kažeš? Pa meni je gluma od uvijek bila hobi, još od kad sam bila stvarno mala i uvijek sam voljela da glumim i htjela to da budem kada porastem. U gostima su vam bili profesionalni glumci, koliko su ti njihovi savjeti pomagali? Pa pomogli su mi malo, dali su mi par savjeta koji su mi pomogli da to malo usavršim, kako da kažem, glumo. Srećno večeras. Hvala. Julija! Da, majko! Reci mi, Julija, da li bi volela da se udaš već? To je čast u kojoj i ne sanjam ja. Ali bi pristala ako ti kažem da te prosi jedan čestit i bogat dečko. Pa
Pa ne znam, mamo, pa ja bih promolila da ga upoznam pre nego što li dam odgovor. Ili bar da vidim njegov profil na Instagramu, mogu li? Kultur! Misliš da je tvoja baba imala telefon? Da je tako dedu upoznala? Da, to je čudo! Bolje idi uči što dada radi i spremaj se za proslavu. Možda sutra tu upoznaš. Šta je ovo? Still sweat dog D.I. Gdje oni? Kako je ova gužva? Čemo, daj mi tu! Aco, ti ne samo da si dobar violinista, ti si čini si dobar glumac. Koja je tvoja uloga u ovoj predstavi? Uloga je Tibalt, Julijin brat od Ujaka. Bilo je onako malo teže savladati tekst, ulogu takođe. Uglavnom, sve bilo je dobro druženje, ali sve se savlada, radom i trudom. Romeo i Julija se rade tek u srednjoj školi, vi ste očigledno morali da se uputite u čitavu tematiku. Da li si pročitao knjigu? Nisam, ali sad sam... Onoliko koliko treba za predstavu, to znaš. Tako je. Kaži mi, inače, rad, da li moralo i kod kuće da se uči tekst, koliko ti je i taj kostim legao, koliko ti je rad na predstavi prijao? Pa rad na predstavi svakako uvek dobro mi doprinese, moralo i kod kuće da se uči tekst, ali kao što smo rekli, radom i trudom sve se postigne. Brojna ekipa, kao što smo rekli, tu su i mlađi učenici. Kako se zoveš? Bogdan Popović. Bogdane, koja je tvoja uloga u predstavi? Avram, Romov brat. Kaži mi, da li je bilo zanimljivo raditi sa ovako i starijim drugarima, sa ovako velikom ekipom? Imali ste pomoć pravih glumaca? Da, naravno. I da li ćeš se ti možda opredeliti da budeš jednog dana glumac? Možda, nisam baš sigurna. A koliko je tvoj tekst bio dug? Nije uopšte bio dug. Ima možda dve, tri rečenice. Ali je tvoja uloga bitna kao i sve ostale. Da. Kaži mi, jel postoji uzbuđenje večeras pred nastup? Pa, naravno, da. Dobro. Treme malo? Ne. Kuda dalje kad je moje srce tu? Romeo! Romeo moj! O, brate moj mili, gde si? Romeo! Smiri se, sekice! Mudar je on, pa se života mi mog iskra u kući da legne. O, vuda je otrčao i preskočio baštinski zid. Zovi ga Kasandra, sestrice draga. Nemoj ga zvati! Ako te čuje, bit će ljut na tebe. Preću ga zvati duhove, nego njega. Romeo! Zanj!
drveće. I to što kažeš, Manuela, da sedi po nekom mušmulom i želi da mu draga, kao to voće, pravo u krilo padne. Laku noć, Romeo, odo ja u svoj krevetac. Uzalud je tražiti onog što ne želi da bude pronađen i od svojih rođenih sestrica. Hajdemo. Ljubav ruši sve prepreke, to znaju mladi, ali to tek kada se desi tragedija u romanu Romeo i Julija saznaju i stariji. Koja je bila početna ideja da se komad Romeo i Julija osavremeni i koja je koncepcija bila zapravo ove priče? Pitamo i autorke, profesorke srpskog jezika u osnovnoj školi Milan Ilić Čiča, Ninu Rakonjac, Ljilju Đorđević i Tija Vlajković. Pa samo delo Romeo i Julija inače namenjeno je učenicima srednje škole, dakle starijeg uzrasta, i delo kao takvo deci osnovne škole nije podobno za čitanje, nije im razumljivo i tema je daleka. Pošto je to jedno od najznačajnijih dela za čije junake svakako treba da saznaju još u najmlađem uzrastu, mi smo rešili da prilagodimo samu tu tešku dramu deci osnovne škole i da njihove probleme, te tragične antičke, zamenimo savremenim problemima tinejdžera dečeg doba. Šta to svetli kroz prozor taj? Gle, to je istok. A Julija je sunce. Ustani lepo sunce i dok tuci zavidi lunu. Pa već gledu ljudne što si ti mnogo lepša. Evo mi dragi, evo mi ljubavi. O, kad bi to znala, ona govori, a ne kaže ništa. Pa čekaj, pa ti normalan? Pa šta ćeš ovde? Došao sam da ti kažem, da bi si ja i tvoga lica postidila sveze kao sveću dan. O, Romeo, zašto si Romeo? Divan si mladić, romantičan, ali znaš situaciju. Naši se toliko ne podnose. Ali, Romeo, ako me voliš, odreci se oca i odbaci ime. Ili ako nećeš, zakuni mi se da ćeš me voliti cijelog života. Pa ja više neću biti Kapuletova. Časna reč da mi umre cela familija ako te laže. Pa ako me voliš ponovo ću se krstiti. Pa više neću biti ni Roma, ni Montagi. Sve ostavljam. I oca, i majku, i lajku. I njeno štene sve. Dobro, dobro. Nego, kako si došao ovamo da te niko ne spazi? Pa ako te tata vidi, ubit će te. Ništa od tebe neće ostati. Pa bolje onda i on nek me ubije nego da umrem sam kao. Ne mrači. Stvarno ne bih volela da te spase. A čekaj, kako ja uopšte da znam da si ti iskren prema meni? Čime hoćeš još da se zakunem? Evo nek mi umre. Stani, ne kuni se više. Dobro, onda idemo kod oca Lavrentija, nek nas venča. Niko neće znati. Nadam se da ti je to, gospođice, dovoljna dokaz da sam iskren. Julija, dolazi ovamo, brzo! Evo, dado! Slušaj, idem sa domom i na kraj svijeta. Samo mi javi podatak koje vrijeme. Ti si tako predivna, zanosna, najsjajnija zvezdica, laku noć. Psst, idi sada, laku noć! Kada govorimo o ovoj priči, o ovoj temi, ona jeste sve vremenska. Ne moraju Romeo i Julija da žive u srednjem veku, mogu da imaju i telefon u rukama i da nose farmerice da bi deca shvatila da ljubav uvek pobeđuje. Ide svuda oko nas i ljubav i tragedija i sukobi, ali da moramo da budemo jači od toga i da se svaki sukob može rešiti, a tome mi i treba da učimo decu u školi. Uopšte u realizaciji ovog projekta i prikazu samog rešavanja problema pomoglo nam je mnogo institucija, dakle to nije samo naša ideja. U saradnji škole Milan Ilić Čiča bio je i Centar za kulturu Aranđelovac, te bi se mi zahvalile direktorima ovih ustanova, Siniši Jovanoviću i Saši Simonoviću, kao i Ministarstvu za kulturu koje je podržalo ovaj projekat. Naravno, imali ste i podršku Nacionalnog saveta Roma, svedoci smo da se romska populacija suočava sa brojnim problemima, bilo da je u pitanju inkluzivno obrazovanje, očuvanje njihove kulture, pa sigurno da je to i to bila jedna od tačaka i polaznih osnova.
Tako je, trudili smo se da kroz našu predstavu negujemo kulturu i tradiciju Roma, da uključimo njihovu muziku, običaje, tradiciju, da eto, u što boljem svetlu prikažemo eto, njihov način života. Predstava je bila u cilju očuvanja tradicije, kulture i jezika Roma. Evo, kada govorimo o radu na predstavi, dugo je trajao, imali ste i pomoć profesionalnih glumaca. Da, dolazila je glumica koja je pomagala u provama, učestvovala je. Glumica Vesna Stanković u pitanju i Slobodan Tešić, glumac Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Također, zahvalili bismo se i zaista velikom broju učenika koje je uzelo učešće na ovoj predstavi. Uopšteno, pohvalili bismo rad dramske sekcije u Čičinoj školi. Svakako, broj dece je preko 100 đaka koji pohađa časove dramske sekcije, što je svakako za pohvalu. Hvala. Kada govorimo o scenografiji, zatim o kostimima, ko se pobrinuo za taj detalj? Učenici su dosta tu pomogli, kao i roditelji. Kud elektroporcelan i kud šamot. Kulturno-umetničko društvo Šamot. Takođe, zahvalila bih se roditeljima u ime nas tri, koji su takođe sve to ispratili, kao i kolegama koji su eto, izlazili u susret učenicima, da oni, eto, da ne trpi škola zbog dramske sekcije. Kako biste savladali ovaj zaista, zaista veliki zadatak. Dobro jutro, oče, sreća nova godina! Blagosloven bio takođe! Čiji me to rani glas, pozdravlja Mio! S posteljom se rani rastanci ne čine kad nam je u glavi sve u redu, sine! Tvoj uranak, kakav govorim iz toga, da te briga diže iz kreveta tvoga. Jel ako to nije, onda imam pravo reći da Romeo noćas nije spavao. Imaš pravo. Da nije opet ona Rozalina? Izvini što pitam. Ma ne, bre, na nju sam čak i zaboravio. Pa gde si bio, crni sine? Bio sam na proslavi kod naših zakletih neprijatelja. Ej, od svih devojčica meni zavrte pamet, ona njihova Julija. Nego, imam ozbiljno pitanje za to. Ova omladina, danas mu se sviđa jedna, sutra se zaljubio u drugu, otkud sad to? Šta je ona meni, ja sam njoj. Naša ljubav čeka na šenčanje sveto. Kada smo se, kako i gde smo se sveli, zaverili, sprosili se, jeli, pričat ću ti usput. Primi na znanje, molbu da pristaneš na naše venčanje. O Bože Isuse, Mario, sveti Đorđe, pa zar je tako brzo prošla zaljubljenost u Rozalinu? Pa koliko si samo slane vode prolio za njom, pa čak mislim da ti stoji drago cuza. Ne prekorevaj me, pomozi. Dobro, mladi, prevrtljiv će. Hajde, bit ću ti pomoćnik ovde, nije vajde. Da bi vam se mržnja kuća ovim brakom ljubavlju možda zamenila ja. I možda će ova predstava iznedriti neke nove mlade glumce. Rekli ste, uspešno radi dramska sekcija u školi, večeras premijera, da li planirate sa njom da nastavite izvođenja, da li će predstava imati svoj život i vek? Ovo je samo jedna od 6 planiranih predstava ove godine koje će realizovati škola Milan Iličića, a svakako planirana je, ovo bismo smatrali nekakvom predpremijerom i premijera po otvaranju renovirane dvorane Park, kao i naknadna turneja nekog manjeg obima, ali svakako ćemo posjetiti još par kulturnih centara. Koliko deci je legla priča o Romeo i Juliji? Koliko? Pa njima se svakako sviđa rad u grupi, ovako projektna nastava, što svakako i ministarstvo podržava i zaista su bili srećni, zadovoljni i veoma zainteresovani. Ovo je zaista dobar način kako bi se deca motivisala za rad u školi. Da dodam to da smo čak neke uloge naknadno dopisivali zbog velikog interesovanja učenika da učestvuju u ovom projektu. Mi se nadamo da će aplauz biti odgovarajući i vašem trudu i radu i želimo vam da predstavi zaživi, da vide naravno i ostali Aranđelovčani. Zahvalili bismo se takođe i saradnji hora škole Milan Iličića, kao i đacima koji su se potrudili da osim glumačkih pokažu i plesne sposobnosti. Jel je dobra govor moment? Jel je bar noćas dolazi u kući? O čemu nije? Pitao sam i sestre, ni one ne znaju. Ona cura, ona Rozalina, muči ga kao nijedno do sad, poludeće. A što ga tipa poziva na tuču crni naš Romeo? Prebiće ga, jer je ovaj naš već probojen crnim okom lepe cure. Jer u stanju on uopšte se pobija sa tipom, reci iskreno. Pa on je mrtav čovjek.
Dobro jutro i sreća Nova godina. Šta dobro jutro? Ti nas noćas lepo nasamar, ja? Nemojte sad o tome, nego da ste mi živi, zdravi i dobri moji. Dobro, što si pobegao od nas? Što? Imao sam neka važna posla. Važna posla? Bez nas? Lepo, Boga mi. Romeo, a vidi kako nam je on veseo, kako se smeška. Znači, Rozalina otišla u zaborav. Moj Romo je srećan u ljubavi. Moju lepezu, Zoro. Daj, Zoro, lepa Zoro, jer u lepezino lice lepše. Dobro vam, dobro jutro, gospoda. Bog ti dao, dobar dan, lepa gospoda. Možete li mi reći gdje da nađemo mladog Romea? Mogu vam ja reći, ali on će biti stariji kad ga nađete. Ako ste vi ti, tačnije, Vion, gospodine, samo želim da govorim povedljivo sa vama. Pozvaće ga na neku večeru. Sram tebi, on sram tebi, on usto, lijeka sam ljuda na sve traktira meni, znači strašno. Mladi gospodine, moja gospođica mi je poručila da vas nađem, ali samo prvo vama ja nešto da poručim. Ako mislite da mi vučete za nos, pa odmah tu ideju izbrišite. Nemojte da vam je palo na pamet da budete dvoječni i bezobrazni. Inače ćete samo imati posla. Po Bogu, smirite se, ne brinite. Recite popodne vašoj gospođici, a dođe sa kumom Laurom kod oca Lavrenti. Pozdravite mi vašu gospođicu. Hoću, mladiću hiljadu puta. I ja ću je preneti pozdrave. Joj, pa gdje je do sad, gdje? Oj, požurila bi da bar malo osjeća ono što ja osjećam. Ali ne, zaboravila je da je bila mlada. Ono sad polako, pa dok se one sa ovom komšinicom, pa sa onom, pa dok se one ispričaju. Uš, skoro kao dva puša. Ne mogu da berem. Evo je, Bože, tato, pričaj, šta ima novo, jesi li bila sa njim? Čekaj, dete, pa stani, pa pusti me da odaknem malo, da se odmorim. Uhrameži ga vode, pa si joj! Oj, volala bih ti imaš moje kosti, a ja tvoje resti. Hajde, moj, joj! Oj, dobra dada moja. Isuse, kolika žurba! Zar ne možeš da pričekaš malo, zar ne vidiš da je bez daha? Otkud je bez daha kad ima daha da mi priča kosti? A nemoj, molim te. Pa nego, da li je dobro ili ržano je? Pa kaži mi bar to. A, jeste li ručali? Jao, kako me boli glava. Tato, Bereni, žao mi je što ti nije dobro, stvarno. Ali, kaži mi šta kaže moj dragi. A, gdje ti je majka? Tato, dobro, da si zapela, e sad. Rekao ti je da posle podne odeš sa kumom Lauru kod oca Lavrencija, tamo te čeka. Jeste li spremni, deco? Jesmo. Ne čujem vas. Jesmo. Jesu, nego šta? Lepo sam ti govorila, ima vremena, Juco. Polako, udaćeš se, ali ne. Ona zapela hoće sad pa sad. Počnu Lavrentija, madam, ne može da iščeka. Deco, da vam ne čitam zakon, jer se brak uređuje zakonom, samo onda kad drugačije ne može. Ne možeš. Danas smo se okupili da venčamo druga našega Romea sa dragom našom Julijom. Ima li ko šta protiv? Pa, svi su protiv. Ali ako misliš od prisutnikuma Laurene, ona je uvijek za ljubav. Dobro, kada smo ustanovili da su svi protiv, samo kuma ne, možemo postaviti pitanja. Da li vi Romeo uzimate za devojku, pardon, ženu, ovu Juliju koju pred sobom vidite? Uzimam. Da se niste obećali Rozalini? Kome? Ovo je, ko je to? To preskačemo. Da li ti, Julija, uzimaš za muža ovog mog druga i prijatelja Roma, ako pred sobom vidiš? Uzimam. Uma. Sada vas proglašavam mužem i ženom. Možete zagrliti mladu. Hashtag svadba! Juče, nasmij se! Aura, ne, ne objavljuj! Zbog te da nas vidi, jesi li ti poludala? Tačno. Ma samo na stoj. Julija, hajde, baci biger majer. Ne, ja! Molim te, dobri moj Merkucio, hajdemo polarniće, kako leti ustamo, opet nećemo izbeći okršu. Ma taman poslo, otkud ti ta ideja? Ti si ben vole baš pravi kapeć. Da vas je dva takva, ne bi bilo nijednoga, jer bi jedan drugog ubili.
Jedna si se svađao sa čovekom na sred ulice što se nakašlja i probuje od tvog psa koji je spavao. Da ne pričam dalje. Niko nije gotov na svađu kao ti. Ne kažem to bez razloga. Idemo, evi kaplet. Baš me prikaš. Gde ste, gospodo? Dobar dan. Evo da porazgovaram se jednim od vas. Samo jednu reč sedim od nas. Dodaš nešto pa da bude reč čuda. Gde vam je vaš batica, vaš Rome? Ostao mi je duža nešto za novogodišnju noć. Govorim ovde svetu na vidiku. Ili se povucite na skrovito mesto pa tamo hladno raspravite spolu. Ovde sve oči bulju u vas. Ljudske su oči stvorene da gledaju. Neću ja sklam izačića. Ostavljam na miru tebe, gospodinje. Evo mog čoveka, Rome. Ti si nitko. Nisam nitko, zato doviđenje. Vidim da me ne poznaješ dobro. Nemam šta sa tom priča. Dečko, ti misliš da sam zaboravio koliko me je teta Kapulet i grdio za novogodišnju noć što sam hteo da ti izbacim sa proslave? A nećeš se tek tako izvući. Dibate, dibate, jesi li dobro, kume? Dobro sam, ali napravite paniku kao da sam u nesvesti. Zapamtit će me taj montak. Dibat je metal! Dibat u nesvesti! Pomozite, pomozite! Još, tolika sad nema. E, tato, da li baciš pasulj? Jo, meni, pa šta je? Pa zašto lomiš ruke? Tako, moje dete, on je mrtav, mrtav je! Šta pričaš, tato? Pa ko? Kada? Čula sam kad je Mikro rođen i muši, pa sam čula svisnuću! Mama, tato, nije niko mrtav! Ali ja sam čula te već! Što se kiraš to, dete? Rođak naš, Julija, naš Tibalt je u bolnici. On je svestio ga Montagi. Taj drski mladić iz još drskije porodice. To bezobrazno derište. Romeo! Da, taj prokletnik. Lepo da sam samo ja bila tu da mu presudim. On moga brata dete da dira. Mog Tibalta. Pa gdje je on sada? U bolnici je. Sutra će kući. Majko, gdje je Romeo? Reci mi gdje je on? Taj obešenjak pobegao je, ali čim ga pronađu, bit će poslat u kazneno-popravnu ustanovu. I nadam se da će ga tamo što duže zadržati. Potrudit ćemo se, otac i ja. Ne sekiraj se, dušo. Pravda će biti zadovoljena. Ne mogu da verujem. Tato, trči kod Lavrentija, tamo je sigurno. Reci mu da dođe što pre, molim te. Šta je ovo? Hodi, Romeo, Paširivče moj, hodi! Tvoje reči padaju mi teže nego strašni sud. Tibalt je u bolnici, sutra će kući. Nalazi kaže da mu nije ništa, ima samo jednu malu modricu na nozi. Ali, Kapuletevi su se potrudili, kao i on sam svojom izjavom, da ideš, druže, u kazneno-popravni dom! Joj, šta da radim, Lavrentije, brate? Kako ženu sad ostavim? Pa ona sada ne može više ni očima da me gleda. Moja žena, moja Julica. Psst, svi ste tu. Bože, poručila ti je da te čeka. Nemoj još da ideš, ostani. Neka me uhvate, pogube. Sve jedno, ako ti tako hoćeš, neka tako i bude. Čekaj, čuje se ševa, ipak ti idi. Uskoro će dan. Juco, došla ti je mama. Čeri, još si tužna. Pa nema razloga, Tibalt je dobro. Šta misliš da idem u grad na neke kolače? Znam. Ti se bojiš da li će onaj nitko, Vrome, dobiti zasluženu kaznu. Ne brini, mila moja, imam jednu divnu vest. Bio kod tate Paris sa našim dragim prijateljima, njegovim mamom i tatom. Divan dečko, vaspitan,
obraz, bogat, pitao za tebe. Šta misliš da izađete na piće? Kako bi vi bili lijep par? Slušaj, crkve mi Svetog Petra i Petra Savu. Ja ne vidim, devojka žena neću. Šta ti je, česma devojko? Zar još u suzama? Dokle će taj pljusak? Kaže, neće, spali su mu grad. Kako neće? Što neće? Pa još malo i zaudaju. Treba da bude srećna i ponosna, a pre svega zahvalna svojim roditeljima, što smo i našli takvu priliku. Pa Sanela i Gabriel će se strašno uvrediti. Nisam srećna, nisam ponosna. Zahvalno jesam na vašoj brizi, ali ne dolazi u obzir. Šta je to? Ponosna, a nisi. Zahvalna, a ne zahvalna sam. Idi mi s očiju. Ali dobri moj oče, ja te molim da saslušaš što imam da kažem. Ti si jedna neposlušna nevaljalica. Kad si tako tražila, u četvrtak je veritba. Paris dolazi i tačka. Ženo, ženo, šta smo dočekali? Joj! Tako! Pa, slušaj, možda su ipak malo u pravu. Divno si mi u te budala! Idi tamo sa njima mesnice! Kako dali da kažeš? Tavice, izvini. Tavice. Izvini. Treba ti izabereš haljinu i nakit za večeras, Julija. Pogledaj ovu. Uzdi me na miru. A ova prelepo bi ti stajala. Baš me briga. A pogledaj je. Uzdiš na miru. Pogledaj, savršeno bi ti stajala i ova. Pogledaj. Lepotice moja. Joj, kako si lepa. Pum, pum. Da te nureknem. Joj, pa gde se ti to meni spremaš? A spremaš? Neka, pogledat ću svoju šulju i sama ću saznati. Jeste li vredne? Treba li da vam pomognem u izboru? Bogdana, što samo stojiš tu? Zlato, dete, priđi, pomozi. Ne, majko, pa sve smo odabrali što je potrebno, kako bi bila najlepša večeras. Ništa ti ne brini, samo idi. U redu, kćeri, lezi, odmori malo dok pari sa porodicom ne stigne. To ti je potrebno sada. Sestrice moje, mnogo sam tužna. Nemoj tako, lepotice naša. Ne želim da gledam toliko zabrinuto sa tvojim očima. A ja ne želim da gledam Parisa. Ne zanima me uopšte. Ali ti dobro znaš da naši roditelji smatruju da bi on bio dobra prilika za tebe. Ali Mila, pa ja volim Romea. Nas je Lovren ti venčao. Ali ti dobro znaš iz kakve porodice, on potiče i da nikako nije za tebe. Ali ne smiješ za red, kulturu, čas. Oni su obični izrodi. On je vredan, dobar i pošten momak. Nije fair da zbog porodičnog neslaganja on i ja ispaštamo. Pa, roditelji bi trebalo da uvek obrate pažnju na osjećanja svoje dece. Njihova sreća bi valjda trebalo da im bude na prvom mestu. Čekajte, imam ideju. Koju? Vide, dakle, ja ću se skloniti, bar dok pare svoje porodice ne ode. Izaći ću u grad, ma šta bude. Sve idete sa mnom. Juj, radi! Tiše, što ste se razgukodakale? Joj, gdje mi je tata sakrio telefon, još samo to da radim. Rekao se li grad? Večeras pa... Juj, čekaj! Ovo je prelepo. Prelepo će mi stajati. Joj. Čekaj. Julija! Dolazi vama! Pa si ti normalna? Kakav grad? Gde ćeš mimo oca? Ako odem njemu živa, ne sem da dođem! Ne brini, pa ne večeras. Večeras dolazi Paris. Pa volili bismo nekad dođemo. Da, nekada. Joj, Juco, sestro, šta mi mutiš? Oh, my God.
nisam znao šta da radim. Ali osjećao sam da neću pristati na tu utoriju. Naravno da ne. Pa znam da volim samo tebe i da me Paris uopšte ne interesuje, niti mi se ikada sviđao. To je bila želja mog oca, a zmi moja. Se može poniti vera istinitosti laskavoga sna. Moj sam ti iskazuje blisku dobru vez. To je da ti i ja odemo odavde ovoga trenutka zajedno. To je nešto što bih u ovom trenutku najviše volela. Ali, moji roditelji... Dosta je ludorija za večeras. Znam sve, znam, tvoji roditelji me ne vole. Ali ja ću dati sve od sebe da ti život učinim lepši. O, dobro večer, vidi ko nam je stigao. Dobro večer, kako si? Super sam, ti? Dobro. Izvoli, sedi. Hvala. Dobro večer. Dobro večer, prijatelju, kako si? Dobro, dobro. Super. Piće. Ženo! Tado! Dobro večer, prijatelju, kako si? Služi! Dobro večer. Mila moja. O, Paris, javi ruke. Hvala. Da li je Julija spremna? Došla sam kako dogovoru? Naravno, Julija je odgovorna devojka. Ne bi dozvolila da čekate. Čitav dan se pripremala za ovaj čin. Drago me to čuje. Osjećajte se kao kod kuće, od danas, Bože zdravlja, mi jesmo jedna kuća. Dado! Evo me, recite, pozovi Juliju. Gospođica je izašla. Nije u sobi. Ostavila je poruku da je sa drugaricama i sestrama u gradu. Molim, čuješ li ti ovo? Šta? Čekaj, čekaj! Nije tu! Nije kod kuće! Kako je to moguće? To nije moguće! Ko je uopšte dozvolio da izađe? Ovo je za mene i moju Paricu velika uvreda! Niko me nikada nije ovako ponizio! Nismo to od vas očekivali, vi ste domaćin čovek bili za nas! Više niste, zbogom! Tako je, više niste, zbogom! Sačekajte prije par minuta. Sedite, mora da je neki nesporazum. Čitav dan se pripremala za ovaj čin, radovala se. Ne dolazi u obzir, nemam vremena da čekam više ni minuta, ogorčeni smo. Ovde je sve jasno kao dan. Tako je, ženo moja, samo oštro, sram. Deto, dete, zabog. Tado, znaš nešto više o ovome? Ne, ja ništa ne znam, ja sam samo zaspala na pola sata i nije više u sobi nije. Ej, evo je mlada dama, gdje si ti do sada? Kako si se samo drznula? Ko ti uopšte dozvolio da izađeš? Da li se tako ponašaju devojke častih i poštenih kuća? Ja. Izašla sam sa drugaricama i sestrama u klub gdje svi iz škole idu. Pa da li si svesna kćeri? U kakav problem si majku i oca zaplela? Ali da sam vas pitala da idem večeras, ti sigurno ne bi dozvolio. Uče, znam, Paris je mlad, otmen, obrazovan, kulturan mladić, potiče iz domaćinske porodice, sin je vaših prijatelja. Ali pored svega toga, znaš, postoji neko koje mame srcu drag, a to nije Paris. Molim? Ako me sad šlog ne strafi, nikad neće. Ko je taj mladić? Izvinite ako nije tajna. Nije tajna, to je Romeo. Taj Nitkov Romeo! Fuj, nisi mi više čerpa! Zašto? Zašto? Juco! Sedla! Ko te to toliko rastužio? Žico moje, ništa me ne pitaj! Pa meni nema spasa! O, Seko, znaš da te volim najviše od svih sestara! Da ću raditi sve za tebe. Baš sve. Baš. Slušaj, Šico, tata hoće da me se odrekne. Pobjegla sam u grad dok je Paris bio da me prosi. Pa mlada sludost, iko da kom nikada nije bio mlad. Pa li to razlog da se odrekne deteta? Hajde, Šico, pričaj sa njim. Pričat ću ja sa njim, bit će sve u redu, hajde.
Tašica, znam, ali to nije sve. Znaš, ja imam dečka. Dečka? O, pa priča nam, zanima nas. Pa, ovako, kako da počnem. Romeo. Romeo! Taj nitko, Romeo! Šico! Romeo! Nisi mogla nekog boljeg da nađeš! Smirite na mene! Smirite! Prestani više da plačeš, nerviraš me! Romeo! Dobro, hajde, molim te, saslušaj me barem jednom, molim te! Julija! Tibalt mi je rekao, onda kad je bio u bolnici, kad ga je Romeo pretukao, nije to baš tako bilo. Obojca su krivi, preterali. Tibalte! Tibalte! Čekaj! Tibalte, dolazi vamo! Tibalte, zašto si rekao da je Romeo kriv? Zar ne smete da si time mogla da upropadiš Julinu sreću? Niste rekao, ni svakako nitko. Nije nitko! Julija, kako ne shvataš, on je jedan od njih, izdajnik, ne može biti jedan od nas, ne poštuje našu kulturu. Nisi u pravu, drugačiji od svoje braće. Morate verovati u našu ljubav. Nije te vredan, Julija, nije te vredan. On rekao je da bi se svega odrekao zbog mene. Ja mu verujem. Vidi, bolje da odmah ideš to kažeš našim roditeljima, molim te. U pravu ste, idem do njih, sve ćemo objasniti. Juco, jedna tvojeg muža! Muža! Da, muž! Eto, rekla sam. Julio! Da, tatice, on je moj muž. Ali vidiš, on je jedan od nas. Ali sada je vrijeme da svi živimo u miru i ljubavi. Ljubav uvek pobeđuje. Sad, vrijeme za pravo venčanje. Ivo, idi po vodu! Sad, vrijeme za pravo venčanje. Hvala.